u nekoj 13. godini kada nas onako sve stiže taj neki buntovnički duh i samo sam želela da, naravno kao i svi drugi, promenim svet i promenim društvo i da sve tako bude lepše i bolje po sve nas. Pre svega, u čitavu priču inkluzije me uvela vršnjačka mreža podrške inkluzivnom obrazovanju. Kada učite u inkluziji sa tih nekih 13-14 godina, nekako navede vas da vam se to dopada i da želite da to bude tako u svakoj školi, a ne samo u one 3 koje ste obišli. Baš zbog toga što smatram da su ljudi nedovoljno informisani, želim da radim taj posao i osjećam da treba da radim jer sve nekako kreće iz detinjstva i iz kuće i od vaspitanja i stvarno je važno da se deca nauče da pre svega nije u redu ubaciti papirić na pod, a tek onda i neke kompleksnije stvari kao da ne radimo drugima ono što ne bismo voljeli da rade nama. Ja nekako osjećam da još uvek ostavlja poezija uticaj na ljude, tako da sam pre malo više od 6 meseci, tačnije u julu prošle godine, sam izdala svoju prvu zbirku pesama koja se zove Umorusi. Sadrži 36 pesama i nekako svaka ima svoju temu. Iza svake stoji priča, autobiografska priča i svaka emocija je stvarno osjećana, ništa nije, eto, da bi se pisalo. Kad naučite da jedno dete jednom bananom hranite 45 minuta, naučite najlepšu stvar na svetu, a to je strpljenje.